sad. Dobar dan ljudi, ja sam Nikola, ovo je Marko. I mi snimat ćemo Minecraft, danas igramo Minecraft kako hoćete. Snimat ćemo mnoge igre i igrat ćemo, evo je bambus. Znači snimat ćemo, igrat ćemo mnogo igara, bit će sve super, uživat ćete, subscribe, like, komentari, sve snežna šuma. Dobro, ovako, mi ćemo sada da krenemo da igramo, dobro naravno, to se podrazumeva. Idemo po drvo. Ajde idi po drvo, a neću... Evo je ovca, evo ih ovce, to imamo za krevet. I slušajte, nećemo ovdje živjeti, znamo da ovo baš i nije najpametnije, ali ići ćemo malo dalje ovdje. Eno je tamo pustinja. Ubijaj ti ovce, ja da uzem samo drvo. Uzimaj drvo, ne znam, moramo da nađemo, ovo je mnogo neplodno. Ovdje su mnogo krajevi, ovdje gdje smo se stvorili loši. Ne da mi se više da restartujem mapu, tako da uskoro moram i da jedem, pa da idem kod druga, pa da vas ne zamaram. Pa da vas jebem. Zez se. Znači opet ću te banati. Crkni ovca, nemoj Znači snimali smo mi evo već mnogo let's playova, 3-4 puta sam restartovao mapu, jer nam se uvek desi na kraju neki ispad. Naprimjer, ne znam. On me banuje. I onda vi vidite IP i onda šta smo radili, krenete da ulazite. A pogotovo zbog minje jednog iz odeljenja koji bi kao uzeo ban i hakovao. Ja ne znam da li je to stvarno i da li je on to ume, ali ne želim da iskušavam. Doj, kako mi su uvek ovi batačići. Ja imam za krevet. Ja imam za za 2. Zezam si, imam za 1,5. Imam i ja za 1. Ja imam za 1,5 kreveta. Koliko imaš mesa? Nemam ni jedno, nisam ni ubio. Znaš sam piramidu onu. Ne, ono malo, dođi brzo. Evo imam 3 mesa od pigija. Ja 5, dođi na planinu, brzo. Evo penjem se, čak i ne mogu da stignem, neću trči. Evo je pustinja. Tu, kod pustinje, desi. Vidim te leđa. Čekajte, samo skinem duk, vruće mi je. Gde ti vidim onu malu piramidicu si nasu. Ja te kažem nasu. Eno ga kol. Slušaj, ovako, mi ćemo ovdje. Što ne bi u ovoj rupi? Sekund samo. Neko mi sada piše, jel ste još na vezi? Ne. Serem mnogo. Samo nešto uradimo, izvinite. Problemčići? Da, jedan naš drugar. Ja sam našao možda da bi... Još snimaš? Da. Dobro. Sada ću vam kažem 2 minuta i snimamo tako. Ne pade. Gde si ti? Idi u pustinju, idi kod one građevinice. Ja sam znaš stavi ono crveno. Čuo sam te. Ja sad to moram da stavim do not disturb. Nemoj sad, molim. Gde snimamo? Da. Evo je poljana ovdje kad se prođe, jao kako strava. To, baby. Jel tako ljudi, volimo svi poljanicu, a? Šta ovo bi? Da, uzmi kaktus. Moje bebice, to sam vidio od Frana. Jebeš ti kaktus. Na Minecraft Hrvatska. Vidi ovdje imamo večni izvor, što ovo nije tekit, pa znaš ono, imamo večni izvor za pumpu. A da, pump, da. Pumpa, dobro, znam, najbolj se. Doj, opet snežna šuma, dobro, tu na poljani ćemo. Dođi ovdje na poljani, vidiš kako strava. Stavio sam na normal i sad prezirem samog sebe, ostaće mi samo pola healtha. Evo ih ovdje imamo i ovci i rečicu, ali nemamo nikakve hrane. Čekaj me, ja se gegam do tebe. Gegaš se. Ajde. Ti ideš da crkaš. Dobro, imam ja 3 ovo. Ovdje je još neka valjda pustinja, šta je ovo? Jeste pustinja. A jel imaš sapling? Eno ga tamo drveće. Ne, ja upade u neku rupetinu, jebem. 2 healtha, idi po drveće, ja te čekam ovdje. Idem po onu pumpkin. I nemoj da trčiš, molim te. Ja, evo imam 3 ova batačića i ne trčim. Zato što ni neću. Ja imam pola healtha, sad imamo hrane, samo da ispečemo. Ne, nije valjda ono, tamo idi, nemoj, tamo, neću džunglino drvo, vrati se iza tebe, tamo. Znam, vidio sam, tu ima jedno drvo gore. Idi tu, idi tamo onoga, Imam ja 6 običnog drveta. Evo, našao sam ovdje obično drvo. Jedno, kako mi to zovemo obično? Džunglino, obično,
brezino. Aj požuri, stvarno imamo 5 minuta snimamo, znači nemamo vremena za to tvoje drveće, ajde brže. Evo uzeo sam sapling. Ali idi po ono drvo, vidiš koliko ga tamo ima. To je Dobro, šuma. ići ću, ni ne vidim gde mi ti pokazuješ jer već uzimam jedno drvo. Ne da mi se sad klej da uzimam. Ja uzem. Ne, taman ćemo odmah snimiti drugu epizodu. Znači tačno ću ja vama reći kad ćemo da se pozdravimo i snimamo drugu epizodu. Da. Biće to lepo. Terarija server, mnogo nas to zeza, bit će terarije, neko to voli, neko ne voli. Bolje reći onako da nas terarija malo J i D. Ne smiješ sad Marko da crkne, znači to je jedino što ne smiješ. Video sam te desi. Što me nisi čekao, evo vidim i tu Znači- cela šuma, ti hodaš među ovcama. Sad si proš. Ja imam Optifine, jesi ti stavio ono CTRL? Ma ne. Ja sam setio se uploadu, možda postavim one too many items i Optify. Nemoj da stavljaš tu meni items dok snimamo. Ma da, neću sad. To ćemo mi posle. Nećeš uopšte kad snimaš. Ljudi će misliti da hakamo. Mi ne hakamo, mi smo dobri playeri. Samo što sam ja hakao jedno 234 igrice. Zezu se. Ja ni ne znam kako se haka. Ono, hakujemo banku Intezu. Da to njegov tata samo priča. Umjesto vi tu što ništa ni zarađujete ni ništa, hakajte banku Intezu čoveče, pa da imamo para. Pa odmah svi da idemo da nazdravimo. Da, zajebamo se, naravno. Ali... Nismo mi kriminalci. Ono sutradan. Nikola Marko. Za krivično delo. On kao, stop policija, izlazite iz stana. Izvršili smo krivično delo. Ne, ovo je premala kuća. 10, ja imam 64, još 20 drveta. Dobro, pravi, ovdje premala je, još malo proširi. Kako volim na poljani da živim, a vi ljudi, odgovorit ćete mi vi u komentarima ako vas ne mrzi. Da. Ovo je sad prevelika, čekaj. Sad ću jednu sekiru metnem. Da može ovako? Ne, čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači ova dva lomimo. Čekaj, ja ću sekirom. Ja vidim kako ti je lomiš. To je pre nije moglo, ali mi igramo novu verziju Minecraft 1.4.7. Tako, ovdje neka budu vrata. Ja sam napravio Ne, pickaxe. neka budu na sredini vrata, što da ne. Evo, ja ću brže. A ne, dobro. Treba nam jedan... A ja ću brže, a ne, dobro. Brzo, daj mi pickaxe, molim te. Ti, evo ti drvo radi kuću, a ti meni daj pickaxe. Ma imam ja 64 drveta, ne bacaj mi. Za džabe Ovdje će nam biti rudnik. Za džabe bacaš, siroče malo. Da. Jel će ovdje nam bude staklo? Znači, još malo, pa moramo drugu epizodu. Taman, evo jedna noć. Da. Jedna noć, 10 minuta. Taman da vidite kako ja superiorno preživljavam u drugoj epizodi. Da, to će najvjerojatnije bude cijela jedna noć. A ne, bit će dan, pošto A ćemo... 10 minuta je jedna noć, znaš to? Da, ali mi ćemo prespavamo, imamo krevet. Drvo, krevet, da. Pa ti drvo, krevet i dan. Ajde stavi vrata ako imaš drveta. Ja ne Nema. vidim ništa. Aj polako ovdje prekinemo, kako se reći ću ti ja tačno. Kada dobro, samo da ispečemo ovo brzo, da vide ljudi kako se preživljava. Stavi drvo unutra da se ispeče meso i stavi svoje meso. Evo moje i pola mog. Ma ne baš pola, ali nešto drveta. Dobro, polako mi da se pozdravimo, sad je već... I to bi bilo sve. Za ovu Za ovu epizodu sad epizodu. krećemo, evo odmah drugu pa se vidimo. Ajde, prekini.